Ja sam rekao šta sam, samo što ljudi ne znaju i moraju da googluju. Googlujte non-binary fluid. To sam ja. Pozdrav svima koji su geji, nemam ništa protiv. Evo, ne se uhvatio balon, top, neka. Tako je. Ali ja stvarno nisam iz te priče. Plus imam vezu, mačku moju. I nema potrebe. Ali hvala na znaku pažnje kako god. Nica. Jaki liti. Izgubio sam i vodu. Jedan ljudi, ja sam sad i razdelio sam one. Ne mogu više ništa. Je li vidio neko? Jedino... Flašu moju vodu. Ne mogu. Znam, ovo su ti najlepše mafijene, brate. Znaš koliko su dobre mafijene. A gdje je onaj moj za vodu? Borko! Crven čepan, gdje je? Evo na tom kultu tamo. Aha. Presta, hoćeš da staviš kod tebe, brate, pa posle ću uzeti. Ja moram da se zahvalim ovim ljudima, Marko Apić će biti u milini. Napraviš obrazane.